One, two, three, let's go! Izgleda su se stekli tehnički uslovi. Dobroveče svima, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Znanje da ne baguje i nadam se da ste tu sa nama, nadam se da ćete iskoristiti chat na Facebook live-u, da postavite neko pitanje, da ćete biti aktivni, jer večeras pričamo iz jednog sasvim drugačijeg ugla. Do sada smo imali prilike da razgovaramo samo sa koleginicama i kolegama koje su nastavnici i učitelji koji rade direktno sa decom, ali često zaboravljamo ili još gore verujemo da je ta uloga nekako laka i povlašćena, biti organizator svega toga, biti organizator života u školi, biti posrednik između kolega i roditelja ponekad, nekad i između kolega, biti osoba koja u suštini vodi školu i upravlja tim brodom. Večeras je sa nama moja koleginica Jasmina, koja je direktor osnovne škole u Nišu i ja joj želim dobroveče. Jasmina, jesi tu sa nama? Jasmina ima tehničke probleme. Dok se ona ne uključi, razlog zašto sam odlučio da večeras pozovemo u emisiju jednog direktora škole, pa mislim, nama nastavnicima deluje često kako je nama najteže i kako je nama zapravo teško i verovatno i jeste. Ali, s druge strane, osoba koja se za nas zalaže pred višim organima, dakle pred školskom upravom i pred ministarstvom, i s druge strane osoba koja treba da nama omogući da radimo i da napredujemo jeste direktor. I onda mi je interesovalo da vidim na koji način možemo da možda porazgovaramo o tome koliko je to teško biti direktor, koliko je zahtevno biti direktor i kako su direktori, evo konkretno Jasmina, kako su oni uspeli da se snađu u ovom izazovnom periodu viruse korone i kakve su bile njihove dužnosti i njihova uloga u tome, ne samo da odbrane ceo proces nastave i obrazovanja, nego i kako i da zaštite kolege, kako da zaštite decu i kako da obezbede ono što kolokvijalno zovemo minimum mogućeg rada, ali sada već jednu optimalnu nastavu po ovom najčešće kombinovanom metodu rade. Da li ćemo morati da napravimo pauzu, s obzirom da imamo tehničkih problema, volao bih da kada Jasminu uključimo... Molim? Da, dakle, imamo problem da uključimo Jasminu, pa ćemo napraviti jednu kratku pauzu sa džinglom da bismo mogli da pokrenemo celu stvar kako treba. Ostanite uz nas, molim vas. I kao što sam rekao, iskoristite sekciju sa komentarima na Facebooku da možemo da razgovaramo. One, two, three, let's go! One, two, three, let's go! One, two, three, let's go! Ne, isključila. Alo? Vidiš, okej. Ništa ni pipala.
Dobroveče, evo nas ponovo u studiju Znanje da ne baguje. Mislim da smo sada tu. Dobroveče, Jasmina, jel smo rešili tehničke probleme, jel sada sve okej? Čekaj da vidimo. Sve okej, dobroveče svima. E pa, super je, čujemo se. U ovoj kratkoj najavi hteo sam da počnemo time da direktor, kako da kažem, se postaje tako što te nekako kolege izaberu, jel? I ministarstvo potvrdi, ali ne postoji neka specijalna škola za to biti direktor. I ako se ja sećam kako treba, ti si pre nego što si izabrana na funkciju direktora bila nastavnik engleskog. Šta je tebi pomoglo da se snađeš u to novoj ulozi i koji su bili tvoji najveći izazovi, eto, u prvih par godina kad si počinjala? Pa, neka nova situacija u kojoj se nađeš naterate da se baviš s mnogim stvarima koje do tada nisi radio. Jednostavno iz uloge nastavnika, ko bude u poziciji da ga neko gleda, sada budeš ti u poziciji da pratiš, gledaš nastavnike, gledaš učenike, organizuješ da sve to nekako ide svojim tokom normalno, da svi budu zadovoljni, da nisu ljuti, da su deca srećna, a to je, boga mi, jedan posao koji je onako baš posao, što bi mi rekli. Upravo si da ne postoji škola za direktor. I to jednostavno zahteva mnoga znanja, mnoge kompetencije, što bi mi sada u ovom sadašnjem okruženju i sadašnjem društvu rekli, ali bez volje da naučiš, bez volje i želje da budeš u toku sa svim stvarima i dešavanjima oko tebe, svih stvari koji se tiču samog obrazovanja, škole, rukovođenja školom, nema ni napretka, ni uspeha u poslu. A samim tim ni zadovoljstva da radiš taj posao. Tako da upućen si pre svega kada postaneš direktor, ono što ti prvi resurs koji koristiš, a to su starije kolege po godinama koje se bave tim poslom i koje su voljne da ti izađu u susret i ukažu na neke osnovne stvari, pa onda pročitaj ovaj zakon, onaj zakon, vidi šta je tu, kako ćeš da se snađeš i da izađeš na kraj s tim, a onda su tu ljudi sa kojima si kolektiv iz koga, tako da kažem, postaneš direktor. Stvarno je pravi oslonac. Tu su ljudi, znači, koje znaš, pravnik, sekretar škole koji ti mnogo, znači, zaista, ja mislim da su to je čovjek koji onako sa te pravne strane i te zakonske stvari mora da zna i koji ti daje prave instrukcije, prve instrukcije šta i kako raditi. Tu su, znači, ljudi koji se bave finansijama, odnosno kod nas šef računovodstva i to. Tu su stručni saradnici, a onda kolege vezano za nastavu koji ti su zaista od neizmerne pomoći. I tu je ono što... Koliko često ti kao direktor imaš prilike da budeš u kontaktu sa učenicima? I kakvi su to kontakti? Je li to samo ono kao pokaznik kad nekog pošalju kod direktora ili ima i nekih, kako da kažem, blažih varijanti da se dođe do tebe? Zašto tebi dolaze učenici na vrata? Eto da tako pitam. Evo ja ću reći jednu anegdotu, ne skoro, mislim, ajde kažemo to neko pre jedno 2-3 godine, kada su učenici pokucali na vrata i došli i kaže, jao, molim vas, možemo mi malo da sedimo tu kod vas u kancelariji. Kažem, onako zbunjena, kažem, pa šta je sad to bilo? Pa pitaće nas tamo neki predmet šta je bilo, pa vi kažete da ste nas pozvali da budemo tu. Pa kažem, dobro, i šta onda? Evo, popričat ćemo nešto, šta ćemo da radimo. Ne, ja stvarno sam u kontaktu sa učenicima svakodnevno. I
moram, evo sad da kažem, pre ove vanredne situacije ovog načina sada rada, kako sada radimo, često sam imala priliku i koristim priliku, imam priliku da uđem u učionicu, da ponekad zamenim koleginicu stručnu zamenu, na primjer, za svoj predmet, uopšte mi nije strano i u mlađim i u starijim razredima. Sada često da iskoristim priliku da kad god mogu da decu dočekam zajedno sa dežurnim nastavnicima na vratima škole, da vidim kako su, jednostavno da pitam da li su dobro. Za vreme odmora sam isto tu na hodniku sa dežurnim nastavnicima da ih da pitam šta i kako su. Deca su slobodno da dođu kod mene, da pitaju šta ih interesuje, da se požale, da od toga nekih najblažih stvari neke koje mogu da se pohvale da su dobili dobru ocenu, popravili ocenu ukoliko su bili ranije slabi iz nekog predmeta i tako da zaista to funkcioniše kako treba. Mislim, smatram da imaju poverenje u mene i da mogu da mi kažu puno stvari. I da se požale i da se pohvale i to je ono što je meni najbitnije. Znači, ključna osobina za direktora je odnos poverenja i sa učenicima i sa kolegama i sa, da kažem, propratnim osobljem od sekretara preko računovodstva do svih zapravo u školi. Meni nekako deluje kao da ljudi misle da, mislim, i to je utisak koji se stvara, da je direktoru lako, zato što je on glavni, on je direktor. I verovatno jeste lako dok sve ide kako treba. Ali kad krene naopako, onda je direktor taj od koga se očekuje liderstvo. I mislim da nemamo bolji ili veći i strašniji izazov od toga da, evo, marta meseca stigne jedan mail i kaže pređite od sutra na online nastavu. I sada, kako izgleda taj mali nervni slom u glavi direktora škole kada taj mail stigne? To je prvo što pomisliš. Pa, znaš, prva i osnovna stvar, ja sam za tom situacijom nekako očekivala da će svakog dana da se desi. Na osnovu informacije koje smo dobijali iz ministarstva, iz školske uprave, od roditelja, dece, počelo je to nešto da se krčka, što bi rekli. I onda kao čekamo tu nedelju šta i kako i kažu sutra nema nastave. A šta sad i kako sad. Moram da kažem da nije to da se pohvalim, ali stvarno su ljudi, znači, u školi izuzetno kompetentni. Mi jesmo mala škola, ali škola koja ima edukovan kadar, koji je bio spreman i koji je vrlo lako prihvatio to kako ćemo šta online nastava. To je mnogo olakšalo posao u početku. Znači, većina nastavnika je koristila neke platforme za učenje na daljinu, znači kroz redovnu nastavu i ono normalno vreme. Šta ste koristili? Kažem, stavljalo velik problem. Pa oni su koristili najviše i sada koriste Edmodo kao platformu za učenje, a dosta koriste sada od kako su počeli sa korišćenjem elektronskih udžbenici, tako da im je to baš pomoglo. A napravili su Viber grupe sa roditeljima, sa učenicima, po predmetima. Vrlo, stvarno to je bilo, ponedeljak je bio ono šta i kako ćemo, trajalo 1 sat. Rekli smo kao ajde krećemo, gotovo, više kukanja, radimo od utorka, je to već išlo sve kako. Zaista vrlo brzo, znači ja stvarno, ovo nisu izmišljotine, ovo je stvarna priča. Ono što mi se isto izuzetno dopalo i što je zaista, onako ponosna sam zaista na njih, to da su se obraćali jedni drugima za pomoć. Pa kao ajde šta i kako, ajde da se mi tu udružimo, da vidimo šta ćemo dalje, kako ćemo, zaista je to funkcionisalo kako treba. Imali su problem jedan, a to je
premnogo, roditelji su odjednom, pa su tu stizali domaći zadaci, poruke roditelja u 2, u 3, kako da organizujemo to vreme, šta i kako, kažem, ljudi, stanite polako, ajde. Moramo da znamo i da napravimo raspored, šta moramo i mi da spavamo, mora i nama je potreban odmor i mi smo pod stresom, mi smo u posla i zbog same situacije i svega, ali se to sve izdefinisalo i tako da je zaista proteklo onako kako treba. I evo, funkcioniše sve bolje i bolje. Reci mi, sada, recimo, jedna stvar koja pada na pamet, za tu online nastavu su potrebne tehničke mogućnosti. Dakle, neophodno je i da nastavnici budu opremljeni ne samo znanjem, nego da imaju pristup računarima kod kuće, da imaju internet. Isto tako, ja znam da škola obavezno ima i neku nacionalnu manjinu ili neku decu koja možda nisu tako dobrog materijalnog stanja, pa možda, ne znam, evo, u mojoj porodici imamo 2 dece, ali srećom samo jedno od njih 2 ide u školu. Verovatno ima slučajeva gde imaš jedan računar, a 3 dece u školi ili 2 dece u školi. Jeste rešavali i takve situacije i koliko ste mogli da pomognete roditeljima da se tu snađu? Pa evo, ovako da počnem prvo od kolega, znači bilo je kolega koji zaista nisu imali, znači, tehničkih mogućnosti, nisu imali svoje laptopove, svoje kompjutere, a iz razloga što su imali decu koja, odnosno imaju i dalje decu koja idu u školu, pa su i njima bili potrebni kompjuteri, rešili na vrlo efikasan način, na reversu uzeli kompjutere, odnosno laptopove koji su bili dostupni u školi, jer u školi sve vreme sam bila ja i periodično su dolazili, smenjivali su se sekretar, računovođa i to, znači svi su ostali radili od kuće. Nije bilo potrebe da u školi koristimo taj broj laptopova, eto, to je bilo rešenje za nastavnike. Deca su, mi imamo skoro 30% dece romske nacionalnosti, 20% njih je vrlo loše materijalne situacije i nisu imali uslova, znači da u početku prate, neki nisu čak mogli da prate ni časove na TV-u, tako da tu smo se organizovali tako da smo pripremali štampane materijale, razne odelske starešine pozivale decu, odnosno roditelje da dođu, preuzmu materijale za decu, roditelji su to uredno vraćali, tako da su zaista svi bili, imali pristup materijalu, čak znači i ona deca koja rade po individualnom programu, obrazovnom programu, da i njima to bude dostupno, da nisu oni bili izuzeti od škole, da tako kažem. A imali smo pomoći, odličnu saradnju sa jednom nevladinom organizacijom Indigo, koji su izašli u susret i oni su od svojih sredstava odvojili i nabavili deci određeni broj tableta i smart telefona, tako da su deca mogla da se priključe Viber grupama, odnosno Viber grupama, već da budu i oni u kontaktu sa nastavnicima, roditelji sa odelskim starešinama i deca međusobno. Znači, tako da je to zaista, bilo je problema, znači nije to prošlo tako glatko sve, ali ne tako moglo da se organizuje i da to ide. I da rezultata na kraju krajeva. Dobro, i tako se završila ta stani-pani situacija koja je počela marta meseca, završila se sa krajem školske godine, juna. I ja mislim da smo mi svi nastavnici verovali, pa možda i neki direktori, možda i ljudi u ministarstvu, negde držiš fige i nadaš se da u sledećoj školskoj godini neće biti COVID-a i stvarno imali smo i indikaciju da, i od kriznog štaba, da će to da se smanji tokom leta, sećate se i tako dalje. Jel direktor mirno spava tokom raspusta? I kako ste se vi spremili za novu školsku godinu i evo, ako možete da prokomentarišete kako sad to izgleda, jel teže, lakše i na koji način je drugačije? Pa, teže je nego što je bilo ranije godina. Znači, ono što
meni je bilo karakteristično, prošle godine smo ušli u taj jedan projekat jednosmenskog rada, koji smo smislili, krenuli sa takvim entuzijazmom, znači voljom i željom, angažovani su bili svi, deca su bila prezadovoljna aktivnostima koje smo izabrali, roditelji takođe, to odjednom prestaje i sve staje marta meseca. Kad ćemo ponovo u školu, znači deca su koristila priliku da vozili su oni bicikla po dvorištu i tako da kad vide da je neko od nastavnika, od nas, bilo ko u školi, da se jave, da pitaju, očekivali su oni nekako da to sve bude normalno, mislim, kao i svi mi, nadali smo se. Pravili planove celog leta da za tu neku normalnu nastavu, da onda sami znamo kako je to bilo u avgustu, pravimo operativne planove za jedan period, vidjet ćemo šta i kako, organizujemo se, delimo odeljenja velika koje su grupe i tako dalje, znači prenaporno, zaista. To je najblaže jedna reč, prenaporno, uz to stalno popunjavanje, praćenje što od strane ministarstva, znači uprave ovde iz Niša, popunjavanje upitnika, šta, kako, pratite situaciju, da li ima obolelih, da li ima bolesnih među decom, među roditeljima, to je ono što je bilo zaista preokupacija svih. Od mene kao direktora, znači, je najviše iskreno to brinulo, da svi samo budu zdravi i da se to nekako ne širi sa početkom školske godine dalje među decom. Eto, jednostavno, pored svih onih stvari koje smo radili, znači tu je akcent sada bio, dajte obezbedite što više sredstava za dezinfekciju, šta i kako, obezbediti te uslove da to zaista bude bezbedno za boravak dece. I došao je taj 1. septembar, krenuli smo nekako malo onako sa zebnjom šta ćemo i kako ćemo, međutim, zaista, evo za sada, da kažem u najboljem redu se sve odvija po planiranom, po tom planu. Vrlo mali broj dece se izjasnio, odnosno roditelja se izjasnio da deca prate online nastavu na daljinu, znači da su u školi i za sada to funkcioniše onako kako treba. Pod otežanim okolnostima naravno, ali samim tim kada kažemo da čas traje 30 minuta, nije to... To sam upravo hteo da te pitam, ali vratit ćemo se na kvalitet nastave za koji trenutak hoću. Zaista da prokomentarišemo taj deo, preskočila si mi možda nenamerno, šta direktori rade preko raspusta? Evo, to je obično vreme kada se odmara, kad ljudi planiraju godišnje odmore, jel se, ne znam, jel ima nešto da se brine između dve školske godine ili za zimski raspust? Pa direktori između dva polugodišta ili dve školske godine na raspustu oni idu u školu. Idu u školu svaki dan. Luksuzu jedino imaju ako se može nazvati luksuzom, da priušte sebi odmor 10-15 dana, da malo predahnu, a i tada si stalno u kontaktu, moraš da odgovoriš na 1000 mailova, središ ovo, središ ono. Drugo, znači tu se rade neke fizičke pripreme, direktor nije samo da se bavi nastavom, decom, nastavnicima, nego i tim kakvi su materijalni uslovi u školi, da li trebaju uraditi neku popravku, prepravku, nabaviti, što kažu od šrafa pa do papira za pisanje i tako dalje, tako da zaista ima puno posla, znači da raspust za nas nije vreme odmora, a pored toga često su i tu naše neke edukacije koje imamo dodatne, koje se organizuju u to vreme, znači koje nisu u toku onog redovnog radnog vremena, nego je, znači, da se koristi taj period kada možeš da izađeš sa posla, znači nisi, ali opet radiš.
Da, pa i sada sve to dovodi do toga da, evo, kažeš, uveli ste jednosmenski rad, škola nije tako velika, kadar je edukovan, lepo ste usvojili novu tehnologiju, snašli ste se s roditeljima, sa učenicima, idete u školu, mali broj njih ide online, ali i dalje časovi su 30 minuta. A ti si bila profesor nekada, i danas, i kažeš i sama, znaš da odmeniš čas. Da. Možeš da mi prokomentarišeš, jel uopšte pratimo kvalitet nastave i kako se, evo, to skraćenje ipak nije malo, sa 45 na 30 minuta, to je cela trećina. A mi čujemo poruke da, evo, nije propušten ni jedan čas. Pa sad, gde smo mi i kako misliš da se to reflektuje na decu i na njihovo znanje? Kvalitet znanja je ono što se pripremi, ne kvalitet znanja, ajde sada pogrešno sam rekla, znači onaj kvalitet koji nastavnici pripreme da prenesu učenicima je okej, što bi rekli. To su osmišljeni časovi, znači radi se, osmišljeni su časovi, okej su skroz, mislim, ali deca dođu svaki drugi dan u školu. Znači jedna grupa je danas, sutra je druga, pa onda tako naizmenično. Bude tu, na primjer, problema oko ispitivanja, oko ovoga. Deca vole da budu u školi, vole da čuju živu reč nastavnika, nije to baš isto kao kada su online i kada preko platformi dobiju ili dobiju samo dorade domaći zadatak. One služe u stvari za dodatnu podršku. Ta socijalizacija dece manjka, znači tih 15 minuta koji su zaista bitni, jer praktično imamo mi onaj uvodni deo časa, glavni deo časa i završni deo časa, pa sad ajde šta ćemo tu da smanjimo. Ti ne možeš da uđeš u učionicu da kažeš deci nastavljamo od 20. strane ili od ove lekcije idemo dalje, ajde sad. Deca očekuju stvarno i pre svega da budu pitana kako su. Mislim da im je to mnogo bitno i značajno i moguće je nadoknaditi sve te stvari, pre svega samo što kažem ono da je najbitnije da budu zdravi, da se tu sada o tome najviše vodi računa. Pa sad si pokrenula, sad si sama kriva za sledeće pitanje. Rekla si, da, slažemo se svi da zdravlje jeste ispred svega, ali si isto tako rekla da moguće je sve nadoknaditi. I ono što mene odmah žecne kao nastavnika, jel ti to znaš nešto što ja ne znam? Ja se razgovara uopšte o tome koliko i šta treba nadoknaditi, hoće li biti nekih nadoknada ili ćemo prosto proglasiti da je ova školska godina okej, takva kakva jeste, bez obzira što ćemo ostaviti, da. Da, pa znaš, ne mora da znači nadoknada i nadoknaditi nešto što je propušteno na času, samo znači ajde organizujemo sada ili produžemo školsku godinu, pa onda tih 15 minuta. Ali imamo tu mogućnost da deci dodatno damo podršku. Imamo mogućnost da mi, barem zaista, znači s obzirom na to da škola, malo pre smo pričali, nije velika, znači da dovoljan broj dece da mogu da se organizuju, da bezbedno dođu u određene grupe u zakazano vreme, na dodatnu nastavu, dopunsku nastavu, da se to na taj način, ono što ne može da se sve završi u tih 30 minuta, da to njima bude pojašnjeno i da oni ipak dobiju na kvalitetu, zaista. I da dobiju jedno kvalitetno znanje. A verovatno treba razmisliti kako još im to dopuniti, ajde tako da kažem. Znači kako ih uputiti, u stvari uputiti ih kako da uče, jer moraju i oni sami da uče. To ja mislim da je vrlo, vrlo bitno i sada, znači,
uputiti, izabrati resurse, uputiti ih na to što je njima potrebno, šta je bitno i to iskoristiti kao dopunu ovog časa u školi. Pa evo onda konkretno pitanje, sad zamišljam isto tvoju kancelariju u koju su ulazila deca da se sakriju jer će neko da ih pita, jer su pobegli kod direktora, što je stvarno suluda situacija. Jel uđu sada i kažu, ne znam, neće valjda da bude eksternog testiranja za nas posle ovakve školske godine? Ili jel uđu i kažu, ja bre, ne znam više ni kad idem u školu, kad idem online. Jel ima žalbi na takve stvari s njihove? Ili, ajde ovako da probam konstruktivnije. Da li imaš utisak da su, kada su dobili to više odgovornosti za sopstveno obrazovanje, da su se snašli ili da se još uvek muče sa tim? Pa ima i svako i tako, imaš slučajeva, na primjer, kada eto, prosto, ajde da pođemo od ovoga, ne znam kad imam čas, promaše smenu, pa dođu kad nije njihova smena, kad nije njihov dan. To se desi. Pa kao joj, ja sam zaboravio koji je danas dan ili koja sam grupa i šta i kako, mislim, dođe to. Ono što mi se sviđa i što čujem od kolega jeste da ih kontaktiraju i pitaju. Znači šta i kako. Ono što je isto dobro je da dobijaju povratnu informaciju o tome šta su i kako je njihovo napredovanje, šta su oni to naučili, koliko su to naučili, koliko je to dobro, koliko je loše, šta treba popraviti. Roditelji su dosta uključeni u to šta i kako, zainteresovani zaista, znači tu apsolutno, što kažem, da zaista velika odgovornost i angažovanje odeljenskog starešine, učitelja, da stalno, oni imaju praktiku u mlađim razredima da uvek, pored onog domaćeg koji daju deci, da taj domaći isto šalju i roditeljima, da roditelji stalno mogu da prate šta to deca rade u školi i kako to rade. Tako da, ne možemo da kažemo da to nije dobra strana učenja, ovakvog načina učenja. Malo je pokrenulo ne samo decu u to njihovo obrazovanje i učenje, su se uključili i roditelji. Nastavnici su mnogo više angažovani. Ali stvarno mislim da deci u školi. Volili smo da provodimo tamo vreme. Pa i ispitivali nas i propitivali, dobijali slabije ili bolje ocene, ali volili smo da budemo u školi. Ja mislim da ta socijalizacija je to nešto što to vreme deci baš nedostaje. Evo onda, to je dobro kad imaš aktivnog sagovornika i onda se pitanja i sama postavljaju, ali evo imam jedno pitanje od koleginice koja prati, kaže koliko roditelji moraju da budu angažovani više nego inače da bi učenje bilo uspešno. I ti si delimično rekla, bih volila da prokomentarišeš ne samo iz perspektive direktora, i ti si ujedno i mama, ja to znam, i treba ići u školu, treba ići na fakultet. Kakav je tvoj utisak? Koliko je više tog roditeljskog angažovanja, jer svi znamo da smo u školu ranije išli ako je roditeljski sastanak i to vučemo slamku, mama ili tata, ko će da izvuče deblji kraj ribanje od nastavnika. A sada svakog jutra dobiješ fino na mail te matematikicu, pa srpski, pa ne znam, muzičko, i onda kad mi pošalju da treba još nešto iz engleskog da radim, onda do ovde mi otprilike dođe. Ajde, reci mi, kao roditelju, jel smo mi bili spremni kao roditelji, jel društvo uopšte spremno da dočekalo to da moramo svi da se uključimo da bi obrazovni proces opstao? Pa, meni su se strašno dopali komentari koje sam čula kad kažu ja opet moram da učim ovo i da čitam priču ili kao, pa ko treba je? Mama ili tata, tako da su deca
roditelji u početku preuzimali to kao ajde da uradimo mi što, da to bude bolje, da to... Međutim, mislim da su shvatili koja je svrha svega ovoga. Da ta online nastava, to što deca moraju da odrade, da oni moraju sami. Treba im pomoći, treba se uključiti, treba ih pratiti. S te strane je zaista dobro. Zaista dobro. Jer ja sam imala utisak da pre nekog vremena, i tako da kažem, da roditelj pošalje dete u školu i kao ono treba da dođe u školu, tamo ima časove i treba da dobije neke ocene. Šta treba da uradi da bi dobilo tu neku ocenu? To se već, to nije bilo pitanje. I često je bilo pa nastavnik ga nije naučio, nastavnik mu nije to pružio. Ajde sad da vidimo, sad imamo nastavnika, imamo razne resurse, to su i mama i tata kod kuće koji treba malo da povedu računa o tome šta deci i kako dete radi. Ne svakako da rade deci domaće zadatke, ne svakako da deci rade, ali da budu tu njima podrška, da ih isto upućuju i da samo prate taj njihov razvoj i taj njihov, znači, zaista mislim da je to dobra strana ovog načina rada i ovog načina učenja. Ne nikako da oni budu... Ispade da je ovo malo i dobro. Ispade da je COVID zapravo jedna odlična stvar samo ako ga ne dobiješ. Jer eto taj trougao između nastavnika, deteta i roditelja u obrazovanju i obrazovnom procesu se kompletirao. Sad imamo i tu treću stranu koja je htela, ne htela ili čupa kosi i kaže da li ja moram opet da učim tablicu množenja. A s druge strane imaš tu svest da dete kad ide u školu, to je skoro pa celo jedno radno vreme kraće. Mislim, i sada roditelji to gledaju onako, hteli ne hteli u svojoj kući i onda nije lako. Imam još jedno jako dobro pitanje i hvala koleginici Mariji koja je isto anglistkinja, bila je gošća pre koju epizodu. Deluje kao da si ti prava osoba da te pitamo kako preporučuješ nastavnicima da ostave vreme za sebe i svoju decu? I mislim da je to pitanje koje je stvarno vredno mlađim kolegama. Da, biti nastavnik, pa onda, evo, ti si i direktor, ali, uz to si i žena, i majka, i kraljica, i kako kažu već poslovično. Kako izbalansiraš sve to? Kako se sve to stigne? Pa, znaš kako je jedna vrlo dobra stvar, ustaneš ujutru u 5:15 i onda kreneš od početka sve to, onda završiš negde do 10-11 uveče i se. Pa, ali zaista jeste taj tajming koji bi rekli mi Englezi najbitniji u svemu. Znači, ako odrediš šta i kako tačno, možeš da stigneš. Možeš da središ sve i da budeš i na poslu produktivan i da budeš i kući onako kako treba i za svoju porodicu i za... Znaju oni nekad da kažu, naročito kod mene u kući, kao molim te, pa koliko ti radiš danas, kao da li do 3, 4 ili kad ćeš, ili pa možeš ponekad, znaš, imaš, i mi smo tu, nisu samo deca u školi, nastavnici ili roditelji. Zahtevno je zaista, ali može da se stigne, pre svega zavisi znači od volje i od sopstvene organizacije. A to je ono što sam ja stvarno i kolegama vezano pomenula sam negde tu na početku našeg razgovora, da kada je nastupila situacija, oni, joj Bože, kako šta je ovo. Pa morate da znate ljudi, reći ćemo, radimo do 3 pauze, znači normalno 3 do 5, idemo još sat vremena i kraj, pa idemo sutradan, pa polako dan za danom. Jedino tako možemo. Jasmina, veliko ti hvala što si bila sa nama večeras. Evo, ja privodim kraju ovaj prelepi razgovor. I evo, ja ću da uzmem na sebe, pošto nisam čitao sve komentare. U svoje ime i u ime ekipe ću da poželim i sreću i podršku kolegama u osnovnoj školi Ivo Andrić u Rakovici. Ostavit ću mojoj gošći da sama izabere da li će da komentariše tako nešto ili ne na linku koji je ostao u ovom live-u.
ali mislim da je iz ovog razgovora svima više nego dovoljno jasno koliko je važno da u kolektivu vlada jedna harmonija, da mora da vlada jedno poverenje i da to koga ste izabrali za direktora i kako je taj direktor svakog jutra kada je došao na posao izabrao da se ponaša prema vama, zapravo stub škole. I da direktor, kako da kažem, nije nedodirljiva osoba, nego tu kolega i prijatelj i nastavnik pre svega. I hvala ti, Jasmina, što si podelila svoje iskustvo o tome. Ovo je zaista bilo značajno. Hvala što ste mi pružili priliku da bude ovaj razgovor, da se ovaj razgovor desi i da se vidimo i da može da se dođe do nekih dobrih ideja koje mogu koristiti i drugima. Hvala vam svima, vidimo se na nastavničkom veću na Google Meetu. Prijave za to možete poslati jednostavno tako što ćete reći da želite u tome da učestvujete i poslati to na mail znanjedanebague@gmail.com. To počinje u 10 uveče i svi ste pozvani, a možete da počnete ili da izađete u svakom trenutku kad izaberete. To je jedno potpuno drugačije veće za inovativne nastavnike. Hvala vam i želim vam laku noć. Vidimo se. 1, 2, 3, let's go!